se ne šminka, vidiš, ne? Šminka se, šminka se. Ko? Šminka se, ali nema tu nešto mnogo šminke, vidiš. Ne, no, lepa je. Ko? Kija? Kijanđio. Mislim, nisam neko lupotica, lupotica. Da. Nije, sada kaš nešto, ali... Ti izgleda primjer na nju. Isti lud. Ja pričam realno. Prirodna jest. Borak. Prirodna jest. Ko, nisam ti namignuo, majke mi, rekao bi ti da je. Ne možeš da kažeš da nije lijepa, kralj. Nisam. Ti nesvjesno radiš to. Nije, nego mi oko tako radi. Jedna od najljepših je, moraš biti iskren. Ti ćeš da kažeš da je Kija bolja riba od Andrijane? A, bud zakržela je ovako, ja sam to nje rekao. Ostarila bre. Spored divna. Ko ostario? Kija pregažena, bre, ti normalno. U seriji majke. Ko njiva. I Zorana. Nije baš tako. Pa nije ne govorio. Kija je najljepša, ubedljivo. Kija je najljepša, nije, vidim. Jeste najljepša. Odi vamo, sreće, falim te. A, skini periku. Jesi li čula šta sam rekao? Dođi samo da ti kažem. Samo stani ovdje, aj sekund. Lezi. Al periku